Ajde, kaže mi 10 rečenic, hvala ti za ove dvojke. To je bilo u trenutku kad sam se uplašio bio da ovi su jedno vreme nas uzeli bili. Ne, ovaj basket je specifični, rekli smo već 100 puta, gde se veoma brzo menja bilo. Basket je drama. Par šuteva i odmah se pravi razlika. Imali grozi smo jedan dobar basket, pa ono, na kraju gusto, ali bitno je da smo pobedili to najbitno. Dole, malo pre sam te pitao, ti kažeš ima snaga, a sad? Da, evo sad sam, možete se kažu, uhvatio malo vazduha. Da, pitao sam Gagi, gde je ta snaga? Tu, on kaže tu. A? Jeste. Tu je sad sve. Ajde da se radujemo ponovo, molim te. Srećno. Hvala.